gdje se sam softa, verujemo da je tamo, tako, da je tamo još toplije i još teže za podreti. Hvala ti mnogo. Muamer Hukić, poznatelj u svetu boksa kao Marko Huk, stigao je u svoj rodni kraj na odmor i ovog jutra druži se sa našim Zoranom Maksimovićem. Zorane, dobro jutro. Hoćemo li odmah jednog od najboljih boksera na svetu da pitamo kakva je situacija u boksu bila tokom ovih godinu dana borbe sa koronavirusom? Što mi je nekako ključno pitanje ovog jutra. Dobro jutro, drage kolege. Muamer Hukić je pored mene, pa možemo da putem. Zahvali se i bokser, hvala. Ja ću, evo ja ću, da. Srbija u ritmu Evrope. 5. septembra ove godine, sa početkom u 13 časova, bit će uživo na Prvoj srpskoj televiziji. Deca 24 grada i opština Republike Srbije se bore za prvo mesto i da upravo našu prvu televiziju dovedu u svoj grad. Tim povodom. Sa nama su danas direktor turističke organizacije grada Čačka, Vojin Jakovljević, i direktor programa Srbija u ritmu Evrope, Igor Karadarević. E, ali ti tu uvek da digneš od kuferu. Drugo prevost, da se zavirimo. Dobrodošli, hvala što ste izvojili vreme da dođete da pričamo o ovoj zaista divnoj manifestaciji, zato naročito kada su deca u pitanju. Tako je. Zaista divan povod iz razloga što smo se održali uprkos koroni i prošle godine i ove godine zaista veliku potporu od grada ovog televizijskog programa Srbija. To će sigurno biti nešto najbolje što smo do sada uradili. I već delić toga ljudi mogu da vide, jel tako, na društvenim mrežama, jel tako? Ko će sve nastupati? Koliko? 24 grada, rekordan broj gradova i opština Republike Srbije. U vrlo kratkom roku sada otići za Španiju. U toku su velike pripreme za njihov odlazak. Ambasador Kraljevine. Imamo preko 200 učesnika koji nam dolaze iz 24 grada. Što bi rekli, Čačak će tog dana biti centar Srbije. Šta ste im spremili? Jel spremno? 9 lokacija, mi ćemo se zaista potruditi da budemo kao i sva. Imati dakle, sve se snima u Čačku. To da. Tako je, sve se snima na teritoriju. Za mene najvažnije, moram da priznam, za mene najvažnije je tamo gde piše grad Čačak. To su nekako vidi. Da, zaista imamo prelep gradski trg koji je zaista impozantan, zaista i vlada Republike Srbije i lokalna... Ne, zaista je jako dobro raditi. Nekako smo se svi zajedno skupili, i gradonačelnik Milo Todorović, i zamjenik gospodin Milić, i direktor turističke, i dve narodne poslanice, Biljana Jakovljević i Milica Dačić, koje ovog puta pozdravljam, koje su zaista uz decu stantno... U ovim uslovima sve to, u celom gradu, na toliko lokacije. Zaista teško, kao i sve ostale manifestacije, u ovako, da kažemo, čudnim okolnostima i uslovima, zaista teško organizovati, pa na kraju i posetiti. Sazanje počinje sad, znači 5. septembar je kruna svega. Jeste, mi ćemo upravo sa prve televizije reći 100 SMS glasanja, kako se dobija pobednik? 50% jačine, upravo sada SMS glasanja, da ne bude komentara, ovo je namešten. Da. Dakle, nemoguće je namestiti pobednika. Ako ste se pitali šta je ovo, onda se nalaze kuglice u kojima samo u jednom... Na broj 1557 ukucaju pesma Razmak. Gde vide pod kojim rednim brojima deca nastupaju, to sve prate gde? Prate na našem Instagram profilu Ritam Evrope. Hvala vam mnogo što ste ovog jutra bili sa nama, baš sam srećna što sam uspjela da otvorim glasanje. Želimo mnogo sreće svojim deci i svim gradovima koji se takmiče zajedno sa decom koja predstavljaju gradove i gradu Čačku. Naravno, želimo da se predstavi na najbolji mogući način. A posle nekoliko godina pauze obavljena je poljoprivredno-turistička manifestacija Šumadijski dani šljive koja se održava danas i sutra u selu Stragari kod Kragujevca. U okviru ove manifestacije organizuje se i gulašijada, takmičenje u pripremi gulaša. I mi sad slikom odmah idemo u Stragare, tamo nas čeka naš Branko Vukašinović. Branko, dobro jutro. Ajde, budi iskren i priznaj nam, jesi je ikada u životu spremio gulaš? Pa dobro jutro! Da ćeš nam danas u programu predstaviti svoju novu pesmu, zove se Čisto. Tako je. Kaži nam, kakve su reakcije? Pa još uvijek ne.
kao što je Zoran Milović, kao što je Zoran Milović nekad klinik, ja sam bio svoje. Šta moram da te pitam, čitala sam ja komentare, naravno, i sad mnogi se pitaju kad ćeš da snimiš duet sa ženom, a ja sam snimio gde će Jerka u spotu, novi neki, tako sam pročila. Pa ne, snimio sam ja sa Vesnom, sam snimio duet i mnogo, to je mnogo lepa pesa, međutim... Od snimanja pretpostavljamo da se sad fokusirao na nastupe, na rad. Pa, znaš šta, radio sam ovdje u Srbiji, najviše sam radio trgove, letnje scene, to ove godine ni jedan jedini trg nemam. Ne znam šta je tu razlog. Čuju svuda. A hoće ljudi mene da čuju svuda, nije problem u tome. Kaže nam, makaš malo u tim nekim pauzama, da li planiraš negdje da ideš sada na odmor, možda neko letovanje, ili si možda već bio? Ja sam Ana, osim o tvojoj novoj pesmi, jeste da si se nekoliko dana našao u sred prave drame na Iberskoj magistrali, je li tačno? Što se tu desi? A nije to neka drama, da li ima neko unutra slučajno, 4 sata izutra, mislim, glubo doma. Sam uzeo telefon, pozvao. Jedno je njegov branik i IFA da se topi i oni momci su stigli bukvalno tada i ugasli prvo kombi i sve su. A iza tog kombija ima jedna od te firme PVC Slavija što se bave, jedna stalaža za odlaganje, vjerovatno tih. Prozora i vrata, da. Da, koja je isto od drveta i bukvalno ume mene tako univerzalno da počne da spašavim. Je proslavio? Nisu ili slavio, ja rođendan ne ušte ne snajem. Osim skračavanje požara. Ajde, ja idem kod prijatelja kad prave to. Ti ćeš da nam pevaš razvedno, obradovo se, kada čuo šta pevaš, obradovo se, ako nas pogodio si ga baš. Izvoli da bi. Hvala ti. Hvala ti što ti bio naš gost ovog jutra. Dragi gledalci, hvala vama što ste se družili sa nama ovog jutra i ovog jutra, da. Družimo se nas dvoje, da, sa vama i sljedeći vikend od petka pa sve do nedelja, do tada sa vama je naša koleginica Marijana Tabaković i evo, na sjajan način završavamo ova 4 vezana radna dana sa vama. Nadamo se da ste uživali. Da, uživat ćete s Marijanom, kao što je rekla Anđela, a sada uživate sa Milanom Topalovićem Topalkom. Prijetan dan.